English people. Hold on a minute. English. Tu možete puno da pomoći. Šta se radi kad neko... E, ajde drugčije. Prošlo je 10 godina od današnjeg dana i vi ste se skupili da proslavite da ste se rešili baktužnog predmeta koji se zove hitna stanja u oftalmologiji. I rešili ste, pošto je ovako lepo vreme, da to bude jedan divan izlet. Neko od vas vas je pozvao u svoju vikendicu, jel? I vi ste sad ponosni, delike su se skupile da nešto prčkaju, da spreme, da se klopa, a momci su otišli da čas okreće. Danu se zahvali, jel? Jedno me upao kreć u oko, a jedno od vas ti upao sirće u oko. Izvolite, gospodo, šta ćete raditi s vašom drugaricom? Ispiranje vode. Znači, leva ruka hvata kosu u temenom predelu, a desna ruka drži tuš. Crevo tuša. Znači, budite brutalni. Budite brutalni. Dok to radite, šta sve vreme vičete? Otvori oko, brate. Tako. I ispiramo na spoljnu stranu da ne bi prešlo i na drugu oko. Ispiraj kako god hoćeš. Dovoljno razblaženo, a i nosina je kod većine dovoljno velika. Ali nije loša vizija. Šta kaže, ispiramo na drugu stranu. Slivat će se voda dole kad ovako držiš. Znači, budite brutalni. Od toga koliko ste vi brutalni, koji ste se prvi tu našli, zavisi da će taj čovjek vidjeti išta ili ništa. Znači, budite brutalni. Sve ostalo je ostalo i sve ostalo je kasnije. Šta je još pametno da uradite? Kod ove što je upalo sirće, nema svrhe, ali kod ovoga što je upao kreć ili malter, šta je još pametno uraditi? Jeste, izguliti ono što se nalepilo na kapa kao skrama. Skinuti ga. Ko je veći neprijatelj, baza ili kiselina? Baza. Zašto? Zato što vas polako pretvaraju se punčići širi se. Kiselina je kao vatra. Što je uništio? Ko je štreber? Pokažite mi štrebera, želim da ga vidim. E, da ti kažem nešto štreberu, nemo se sekiraš. Moje dete svi u školi zajebavaju da je štreber. A ja im kažem da ustane pred celim razredom i da kaže ovako, ja nisam štreber, ja sam mega štreber, prekinite više da ne vređate. Moj tata je štreber, moja mama je štreber, ja sam štreber, moje obe sestre su štreberi. Prema tome, ostavite me na miru. Štreberi, ovo su moderna vremena, vi ste išli, ja sam išao u pristojnu školu, vi ste išli u nekakvu, a današnje deca idu nikamo. Znači, oni danas biju profesore, gađaju ih olovkama, gađaju ih papirima, sva što im govore. Ja slušam svaki dan priče šta su radili profesoru, ja ne mogu da verujem. Ja još uvijek pamtim školu da si kad nešto uradiš, on dođe lupiti šamarčinu i to uradi da ne trepne. Ovo sad je bre, oni siluju profesore. Elem, moje dete se u tom silovačkom društvu vrlo lepo snašlo. Ja je lepo objašnjavao da je najbolje u životu biti bela košulja. Bela košulja je onaj koji ima malo pameti, ali dobro prodaje. I ne meša se ni u politiku, ni u vlast, ni u šta. Trudi se da ceo život bude bela košulja. Bela košulja. Vlasti se smenjuju, direktori se smenjuju i zamisli čuda svakome trebaš. Jer nijedan ne zna da uradi ono što ti znaš. To je najbolje. Mojom detetu se ta ideja dopala. Pošto je njega štreber u odeljenju gde se deca ubiše u zemlju. Nju ne dira niko. Našu dete neku svoju meru, svima treba da im po nešto šapne ili kaže, niko ne dira. Interesantno rešenje. Pred ove, nije loše biti. Elem, završili smo sa hemijskim pogledama. Šta je još hitno stanje u očima? Vidite ovako, to je jedna prevara koju su prodali očni doktor. A sad ću da vam ispričam iz primjera, jer sam nešto radio sa ovima sa građevine, pa smo pravili neku specifičnu konstrukciju da bi slikali pacijenta u tri dimenzije, što vama nije bitno. Ali bitna priča koju mi je pričao njihov prodekan, ne znam zašto je, vjerojatno za nastavni gimnazije. Odveo je ćerku i imala ablaciju retine. Onda su doktori skočili i prva rečenica je bila, ovo je hitno stanje. A onda su mu ćerku držali 10 dana u krevetu i nisu operisali. Ljudi koji operišu ablacije moraju da se dogovore sami sa sobom. Što nikako ne mogu da se dogovore. Da li to jeste hitno stanje ili nije hitno stanje? Ako jeste hitno stanje, onda moraju da dođu popodne od kuće i da to operišu.
isto popodne. Ako nije hitno stanje, da prestanu više da jašu svima po ganglijama da je to hitno stanje. Evo ja ću ovako da vam kažem, nijedan melanom u oku nije hitno stanje. Da li ću ga operecati danas ili za dva dana, nema nikakve razlike. Što se ablacije tiče, i one relativno su diskutabilne kad su hitno stanje. Mogu budu hitno stanje ako nisu zahvatile makovo. Ako nisu zahvatile makovo, obično pacijent i ne dođe do vas. Prema tome, taj koji je došao da već ne vidi ništa, oni posle operacije neće vidjeti ništa. Prema tome, tu malo moramo da se pogodimo, nego ljudi koji rade ablacije su razvili tehnologiju savjetavanja pacijenta na rečenicu da je to hitno stanje. Kako bi pacijent bio Bog zna kako zahvalan što je dobio privilegiju da bude operisan. Što su devojku držali 10 dana u krevetu ako je hitno stanje? Zašto ablacioniste ne poziva svaki dan od kuće kad se pojavi ablacija da dođe da operišu kad je hitno stanje? Znači, prodali su vam prevaru. Ne nasedajte na prevaru. Hitne stanje su vam mehaničke potrebe. To su vam hitna stanja. Gospodo doktori, pošli ste u šetnju na ovom izletu na kome ste bili. Išli ste kroz šumu, galamili, vikali. I u tom okretanju i razgovoru neko od vas nije obratio pažnju i hrcnuo je se okom o grančicu drveta. Šta ćete uraditi vašem kolegi na licu mesta? Nešto samo će isprati oko. Ništa tu bi nemoj. Vidi ovako, imat ćeš flašicu sa vodom koju si ponela da piješ. Moći ćeš da ispereš oko, ali pre ispiranja oko ćeš uraditi još nešto. Pol. Lupit ćeš mu šamarčinu da prestane da se gica. Zašto? Da ne bi to dalje pozdrav. Zato što u principu sve ogregotine na površini oka jako boli. Ako je zaradio eroziju, kuka će do besvesti. Erozija na rožnja čipova. Kako ćete da utvrdite da ima samo eroziju? U principu teške povrede neku kao i puno. Znači, ako kuka previše, uglavnom je samo erozija. Ali ćete morati da otvorite kapke da pogledate. Ako je slučajno ta grančica probila oko, kako ćete to da prepoznate? Pritisnut ćete i isturat će sav sadržaj. Sviđa mi se ideja. To još nisam probao. Vadio sam oči na različite načine, ali tako nikad. Znači, prednjačna komora će biti puna krvi, nećete vidjeti iris. Vidjet ćete da iris uklješten u rupu na rožnjači. Znači, vidjet ćete nešto što ne odgovara normalnoj situaciji. Ako ste konstatovali da je, znači, oko probijeno, šta ćete da uradite s vašim drugom dalje ili drugaricom? Ako ga dovedeš do vas. A dok ga ne dovedeš do mene, ima da prođe 4 sata. Šta ćeš da uradiš na licu mesta? Pa sad, poklopit ćemo nečim oko, u krajnjem slučaju napravit ćemo nešto od majice, krpe. Žene nose večito papirne maramice, tako da papirne maramice i majice koju ćete da mu istepate, napravit ćete nešto. Dobro. I sad ste se spustili s planine u podnožje, gdje ste došli do ambulante, gdje ste shvatili da je tu vaš najgluplji kolega koji je postojao na fakultetu. I sa dilejom ništa ne možete da se dogovorite. Ali možete da iskoristite materijal koji on ima. Šta ćete iskoristiti tu gdje ste se našli? Da isperete, prihvatam dalje. Antibiotske kapije, ne vjerujem da će da ih ima. A i neće mnogo da vam pomogu. Šta će više da vam pomogu? Mobilni telefon. Wow! Da pozoveš švalera! Korite ko ste želi da smanjimo inflamaciju. Da ga voziš kod popa da se pomoli. Antibiotik. Pazite ovako. E, ko je to rekao? Vi koji ste rekli antitetanusnu zaštitu. Ste upravo sačuvali svoju dozvolu za rad. Znači, za svaku ogrebotinu na licu, ako vas pacijent nekim čudom tuži, pazite ovako, hajde da postavim formulaciju drugčije. Ja mogu čoveku da izvadim oko bez razloga. I uvek ću naći nešto na što ću da se iščupam, da sam bio u pravu što sam to uradio. Ali, ako povredi ne dam antitetanusnu zaštitu za povredu na glavi, ja sam automatski izgubio dozvolu bez obzira da sam trebao ili nisam trebao da mu dam. Znači, morate da shvatite, sjedite na žičici.
Ovaj posao je posto teško kurvanje. Medicina više nema mozga ni dodirnih tačaka s medicinom. Ima dodirnih tačaka sa. Da li ste složili papire na gomilu kako treba i da li vam je marketing i show biznis deo posla dobar? Ako ste te dve stvari uradili dobro, sve će vam ići sjajno. Ako radite hirurgiju besprekorno, a ove dve stvari zanemarite, od vašeg života neće biti ništa. Vi ćete završiti tako što ćete izgubiti dozvolu za rad i nećete zaraditi ni dinara u svom životu. Kajac. 1992. godine sam na Savi sreo, znate onog Đukića sa kekicom u frontu što radi ultrazvuk? Da. Ne znam. Nekog je sreo, mora neko da ima... Milan Đukić. Đukić, matori, vlade, penzijom sada. Da, da, da. Kekica pozadnje. Je li ima bradu ili nema bradu sada? Ima. To je taj. Ja gledavi student, tamo čeka čamac da pređe na Medicu i bez veze zevamo na Savi i pričamo o glupostima. Tih davnih dana on mi je rekao da u medicini najbolje žive oni koji prodaju malo. Pacijent kad dođe kod vas da ga operišete od inoperabilnog tumora će vas tužiti, bit će jako nesrećen ako ga operacijom niste izlečili. Ali će zato vračani dati 2000 eura za vračanje i neće biti nezadovoljan bez obzira što efekta nema. Znači, od medicine se jako teško živi. I ova rečenica koju sam ja malo pre rekao, znate kada ćete me se setiti? Za 10 godina, pa ćete me citirati ko što ja citiram Đukića. Zatvore. Uvijek pisao memoare, pa se seti si mene. Kaže, ti mi jedan zanimljiv reče od mene, ja ga ne slušam. Uvijek polovina zatvora studija, drugo zatvore. Tako. Znači, da li ste antitetanusnu zaštitu? Antibiotike za povrede na oku dajete kako? Sistemski. U venu? Šta očekujete da nađete u toj prčvarnici dole? Koje antibiotik ćete najverovatnije naći? Penicilin. Penicilin i? Gentamicin. Pošto penicilin ne možete da se usrećite, jel? Ako nemate ništa drugo, njega ćete dati u zadnicu, a u venu ćete dati gentamicin. Normalno. Koliko ćete mu dati gentamicina? 200.000. Ali ova da režila, to je mi misliš? Da primimo i mi. Gentamicin se daje od 3 do 5 mg po kilogramu telesne težine. Čekaj, penicilin ćete mu dati odmah, pošto svi daju. 1.600.000, 2.400.000, nešto ćete odlepiti. Znači, pročitajte uputstvo. Nećete se stiditi da čitate uputstvo. Svaki put kad ga pročitate, nećete pogrešiti. Zato je napisano da bi ga pročitali. Pročitajte. Za gentamicin ćete morati da zapamtite, jer je to ono što se truju svi. Ali ste to zapamtite. E sad ovako pitanje za vas. Ovo je situacija kad vaš drug nije imao zabodenu grančicu. A šta ćete da radite kad mu ovako grančica viri iz oka koje je probodeno? Ne ostavite, prišati pred nje. Dobro. Ali možete da uradite nešto da mu pomognete? Možemo da mu damo nešto po te bolu. Može. Da fiksiramo tu grančicu, napravimo ove džebre. Napraviš džebre kako grančice. To je divno rešenje, moraš još nešto da uradiš da bi džebre gradio. Da skratiš grančicu. Motornom testerom. Da radite s drugim oko. Zatvaramo i drugo oko da ne bi trepto. Zatvarate drugo oko da ne bi koluto. Zato što nismo kanalovi. Zato što onog sekunda, kad zatvorite oba oka, on će mirovati koliko košta. Kažu da za većinu životinja kad uhvatite glavu, povijete i stavite pod krilo, naročito za ptice da odmah zaspe. Ne znam kako to funkcioniše, ali kod čoveka, ako ne zatvorite drugo oko, ako se jedno pokreće, kretaće se i ono povređeno. Ako se kreće povređeno, šta vam radi grana? Grebe vam unutrašnjost oka, cepa vam retinu. Znači, treba da zatvorite oba oka. Dobro. Pazite ovako. Prošlo je... 20 godina je prošlo kao tren. Je tako, što je nastavak pesme, 10 godina je prošlo kao tren.
Vi ste dobili svoje porodice i vi kao pametni ljudi ste poveli, devojke su povele svoju majku, a momci su poveli ženinu majku. Momci su poveli ženinu majku na zimovanje, da ne bi slušali kako se njihova žena svađa sa njihovom majkom, zapamtite to što sam vam rekao. A devojke su povele svoju majku da bi utrapile svoju majci da im pričuvaju decu, da bi one mogle malo i da vam baraju na tom zimovanju, na kopalniku. Oko 6 sati predveče, dragu mamu počinje da boli oko. Momci, pošto u oba slučaja nije vaša mama, vas boli briga. Dakle, boli oko. U 6 sati je boli oko, u 7 sati je nesnosno boli oko i pola glave, u pola 8 počinje da povraća. Gospodo doktori, izvolite, vaš je potez. Prva ambulanta. Zavejani ste, kopalnik je blokiran, nemate kud, a i ta ambulantica do koje ćete se probijati pola sata ima onoga istoga, o kojem smo pričali malo. Izvolite, vaš potez. Počite, izbjerujte. Neće pomoći, ima nešto što pomaže bolje. Prvo, kako ćemo da dijagnostikujemo s čim imamo problema? Pogledat ćemo očno dno. Digitalno. Očno dno ne mogu ni ovdje lako da pogledam jer nemam s čim, a kamo li tamo? Digitalno pritiskom na... Izmerit ćemo, ovako ćemo zabiti ova palca što dublje da ta šta bude ladna. Kako se meri digitalno pritisak? Oba prsta idu na isto oko. Oba prsta idu na isto oko. Prsti se ne dižu ovako. Zašto? Zašto se prsti ne dižu ovako? Zato što je digitalni aparat mnogo glup. I kad dobije dve informacije, prva informacija je dodir, a druga pritisak, on ne može da ih obradi. Zato dodir isključujete tako što prste ne podižete. Samo polako pritiskate gore-dole. Dobro, i vi ste zaključili otprilike koliko je to. Šta to vama znači u vašem životu? Manje više ništa. Kako ćete da znate šta je normalno? Pipamo se. Normalno, nisi valjda luda pipa ženu. To nije normalno u startu. Kamo li Bože muže? Znači ili drugo oko ili drugu osobu. Da možete da uporedite tvrdoću. Konstatujete da je oko tvrdo ko? Kamen. Vaša prva pretpostavka je u pitanju? Hajde da kažemo malo pametnije. Skok očnog pritiska. Postoji još nešto što može, postoji još nekoliko stvari koje može da da jak skok pritiska. Na primjer, vidite da ciklitis, zato što se fibrina taloži, može da vam da isto ogroman skok pritiska. I da izgleda skoro identično, da ne može ni ozbiljen oftalmolog da razlikuje da li je akutni glaukom ili je iridociklitis. A finalni ishod obe stvari je drastičan skok pritiska. Kako ćete da rešite taj pritisak? Znači, zaključili smo da je pritisak. I nemamo ništa od terapije. Ambulantica u pržogrncima uvek će da ima manitor. Fiziološki... Manitor. Manitor. Ja htio manitor namjerno da preskočim. Šta je manitor? Osmijski diuretik. Pišuretik. Dobre. I šta ćete da radite s manitolom? Evo imate flašu manitola. Na flaši manitola nećete verovati, ne piše uputstvo. Pa kak? Ne piše ništa, piše da je manitol. Ne piše kako se koristi. Koliko? Celu flašu pa dok ne turiste. Dok se baba ne osuša. Dok se baba ne osuša. Koliko? 100 ml. 50. 20%. Rastvor je uvijek 20%. Pošto se daje 1 do 2 grama po kilogramu telesne težine, uvijek se daje jednostavna tehnologija. 5 do 10 puta težina persone pred vama. Znači 5 do 10 težine persone, toliko mililitara dajete. Jeste zapamtili? 5 do 10 puta težina spodobe pred vama. Znači, ako je ona 70 kila teška, 350 do 700? Do 700. Uklapate se spram boce. Neki prave boce od 250, neki prave boce od 400, neki od 500. Pa se uklopite u bocu koju imate pri ruci. Bitno je da uđete u zadate okvire. Za koliko će da vas ljubi tašta?
Za koliko će se postići efekat? Sat vremena nakon... Pola sata do sat vremena će pritisak da spadne i osoba će vam biti vrlo zahvalna. Za dalje, ili ćete to održavati manitolom dok se ne odvejete, ili ćete... Vrlo srećni poslati... da bude, da smo se ratusiljali tašte. Normalno, šta će, šta će. Jesmo se razumeli šta se radi s tim? Jesmo. Nagli pad vida. Na oko. Tromboza centralne svetine. Moguće. Kako se leči? Pa teško. Teoretski ima mnogo napisano, praktično. Teško. Nikako. Što ste izgubili, izgubili ste. Šta još može da da pad vida? Znači, gubitak funkcije centralne arterije uglavnom dovodi do slepila i gotovo se ništa ne vidi. Uglavnom se ne vidi ništa. A u situacijama kad ima drastični pad vida, šta može još da bude? Retrobulbarni neuritis. Tu ste obično vi kao mlađi interesantnija populacija. Ili ne događaj samo ne na veni, nego na ne na arteriji, nego na, na veni. Tu nešto vida ostane. Dobro. U principu, tu novicu mesta vi ne možete ništa značajno da uradite, jer ne možete da identifikujete šta je uzrok. Imaju još dve stvari koje morate da znate za svoj život. Ovaj fakultet je koncipiran nakaradno. To nije vaša greška. To je naša greška. Bulat je došao na ideju da testira vaše znanje. Dobit ćete testove u kome ćete dobiti opis jednog slučaja pa će vas voditi kroz slučaj. Znači čovjek ima to i to, ja bi radio prvo ovo, pa bi onda radio ovo, pa radio ovo i prosto vas vodi kroz jedan slučaj. Vi nikada niste tako učeni, vama će to biti jako teško. To nije namenjeno da bi vi dobili ocenu, to je namenjeno da bi nastava dobila ocenu, odnosno da bi se zavrnulo uši vašim profesorima, koji već 30. godinu trabunjaju jedno te isto i ne menjaju svoju travala priču. Da li ideja dobra ili nije, je nebitno. Bitno je da se uklapa u jednu moju viziju koju ja imam već od kad sam bio student u svojoj glavi. Ako bi se sve knjige stanjile na ovoliko, ako bi interne sadržale tri osnovne kardiološke bolesti, dve osnovne pulmološke i po jednu od svih ostalih, koje bi bilo u jednoj ovolikoj knjižici, koja ne bi bila napisana kao što su vaše knjige napisane. Istorija bolesti, šta je rekao Hamurabi. Sve moguće i nemoguće laboratorije i diagnostike ovolike, pri čemu 70% toga uopšte nemate na raspolaganju. Klinička slika, svi izuzetci opisani koji su ikad videti u svetu. Sve stoji nabrojano u vašoj internetu. A terapija je antibiotska. Šta je to antibiotska terapija? Koji antibiotik? Koja količina, koliko dana, to ne piše. To je jedina rečenica koja vam treba. A onda vi dođete na ispit, ono vas pita, kolega, najznačajniji trijas. A ti ga onako pogledaš, gledaj, ne možeš da mu kažeš, aman Bog čoveče. Kakav crni trijas, tamo je napisano 85 stvari. Te ga boli ovde, te ga boli ovde, te ga ovako na... Te tri stvari koje su značajne nisu ni izdvojene. Ako bi vas učili na ovaj drugi način, da je to minimum znanja, da kad znate tu knjigu dobijate šesticu i da tu knjigu morate da znate i za 10 godina kad vas budemo ponovo testirali, ali da moram i ja da je znam jer je ni ja ne znam, nemojte mi da je znam, ja nemam pojma. Navukao sam se ovde, rokam po kostima, vadim tumore i sem toga ne znam više ni naočar da prepišem. Znači izvadit ću vam tumor za 10 sekundi iz auka i neću napraviti nikakvu štetu na oko. A kad budem došao do toga da treba da se jakam sa prepisivanje naočara i sa pritiskom opcijom, ne, Panto, dođe vam da ti to završiš. Znači, ja sam upao u istu šemu. Dakle, dve stvari koje morate zapamtiti za ceo život. Kad neko ima ranicu na obrazu, na koži lica, na koži kapka, koja zaraste, pa se ponovo stvori ranica, pa zaraste, pa se ponovo stvori ranica i to traje tako godinama, šta ta ima? Nije plana. Baza cijela. Kad toj budali tumor počne da grize kapak i vi vidite ulceraciju na kapku, šta ćete da kažete majmunu? Da dođe kod vas. Dođe kod doktora.
Šta će on da vam kaže? Gde si bio do sad? Ne. Pacijent će da vam kaže, meni ovo ne smeta, što bi ja išao tamo? Šta vi treba na to da mu odgovorite? Ovo vam ne smeta trenutno ništa, i to je tačno. A da li je tačno da se ovo polako to vremena povećava i širi? Tačno. E, a tako će da vam se raširi, da vam pojede ceo kapak, deo kože lica, koste lica i oko. Pa ćete na kraju, kad budete otišli, jer je prekasno ostati bez oka, jer će vam ga on izvaditi odmah, bez kapka i ličit ćete na monstruma do kraja vašeg života. Za nešto što sad može da vam se skloni u tri potesa. Druga situacija gde ćete zastrašivati pacijente je jedna glupa bolest koja se zove, šta Srbi imaju masovno, sem hipertenzije. Jer svako ko ima pritisak i živi, on ima hipertenziju jer mora da kupi lek. Dijabet. Znači čovek koji ima dijabet će doći i reći će vam ovako, ja ne želim da uzimam insulin jer se meni to ne radi. I ne pada mi na pamet da se bocka. Šta je vaše da mu odgovorite na to? Vas niko ne tera. Ali, ako to ne budete radili, za 5 do 10 godina ćete slepi. A zašto će biti slep? Zato što se će tkivo retine isključivo hrani glukozom. Koje su druge ćelije koje se isključivo hrane glukozom? Eritrociti. Znam da ti je slika lepa u indeksu i da im pokazuješ indeks, ali nećeš ti im impresionirati, vodi je posle ovoga na neko drugo mesto, pa impresioniraj do mile volje. Sa slikom se džabo trudiš. Eritrociti. Eritrociti, šta se još hrani isključivo? Možda ne ćelije. Glomeru. Nervne ćelije mozga znaju da metabolišu lipide. Znači, nemojte se razočaravati, mozak zna da svaštari. Ali glomeru bubrega ne da svaštari. Veliki glomer. Znači, za 5 do 10 godina ćete slepi. U invalidskim kolicima će vam oseći obe noge. Ići svaki drugi dan na 4 sata dijalize, pri čemu će vas vaša deca ili familija gurati, uništit ćete život svima. Izbor je vaš. Znači, postoje te dve situacije gde treba da ih zastrašujete. Ako s ketocirozu pre toga ne ubije. Ili ovako. Napričaju vam doktori mnogo lepih stvari. U praktičnom životu stvari funkcionišu drugačije. Prvo, treba jako dugo da imate visok šećer da bi došli do tako drastičnih situacija. Mogu jedno pitanje, koliko visok, kolika glikemija treba da bude da bi se došlo u tu situaciju? Ne znam, slab sam za glikemiju, ali sam dobar sa reči drugim. Mnogo sam dobar da na dežurstvu popodne brzo reši situaciju i ostavljam glikemiju. I ovako, šećer od 12 je majka Mara, šećer od 2 je haos. Šećer 2 je haos. Znači, kad mi dođe sa šećerom, kad mi dođu i javim mi, e, ova ima visoku glikemiju, koliko? 26. Ništa. Dajmo 10-12 jedinica, to će da mu obori šećer za jedno 6 do 8. Za 2 sata proverimo i zamisli sa 26, on će da spadne za na nekih 16, 18. Mi ćemo da damo još 10-12 jedinica, to će da siđe na nekih 10. 10! Kada mi napome da skidam. Ne pada mi na pamet. Onog sekunda kad kreneš da skidaš, ti kao neveš u instituciji gde nisi dovoljno sposoban da to odradiš kako treba, ima da slediš u hipoglikemiju. Hipoglikemija ti je mnogo veći haos nego hiperglikemija. Sutra će majstor da pogleda. Jer vi mislite da oni na endokrini spuštaju brže? Oni ga povećavaju za po 3-4 jedinice, 15 dana ga povećavaju pomalo pa ga balansiraju. A od mene očekuju da ga rešim u sekundi. Uzavneš metaboličku jedinicu, sam što te ne pita jesi retardiran, nemam vremena za tebe. Možeš da radiš sam. Sve što u medicini ne budete naučili sad. I znate kada ćete naučiti? Kad odete Bogu nogu, Bogu iza nogu na zimovanje ili na letovanje, gde nema niko da vam pomogne na svoju deci ili na svojim roditeljima. Zapamtite šta sam rekao. Sve što ste preskočili ćete naučiti. Ali na surov način. Priroda je jako brutalna prema vama. Odabrali ste najgori posao. A sad ste tu gde ste, više nema povratka, vi ste na kraju. To ste mogli se predomišljati na drugoj godini, sad više nema predomišljati. Zeznuli ste se moje saučešće, to vam je što vam je. Vi, devojke, koje ste godište? Šta čutite, babe jedne, oko 20 godina?
Poslednji vozovi vam ističu da se udate za 2 godine. Doktorkama se žene samo budale. Doktorkama se žene samo budale. Hvala, doktor. To je najveća greška koja može da se napravi. Tu niti imaš doktorku, niti imaš ženu. To je jedna grozota koja je nažalost takva kakva jeste. Vaša ličnost će večito biti podvojena između obaveza prema vašoj dragoj deci i obaveza prema poslu. Rešavajte to što pre. Pregazit će vas vreme. Nemojte da vas vreme pazi. Sadite post, nosite miniće u 50-oj. Što po to gledate svaki dan ovde po krugu. To je starija sve gađa sutnja. Ponekad. Izdodo ponekad. I si prečuto. Diplomatski. Realizujte svoje privatne živote. Bez vašeg privatnog života nećete postići ništa. Jurenje za diplomama će vas zadovoljavati narednih 5-6 godina dok ste mladi. Kad vam bude stigla starost, bit ćete nezadovoljni. Onda ćete zagorčavati život svima oko sebe. Znači, rešite i realizujte svoje privatne živote. Ništa vi od ovoga nemate. Ova klinika će postojati i ovde. Znate, u ovom amfiteatru će neko trabunjati i sutra, i za 5 godina, i za 10 godina. Dok se ne suši, tako. Ajde, dajte da nam to propisujem i da bežite. Ko želi sutra, tek sutra.